Tri mala praseta. Nekada davno, duboko u šumi, živela su tri mala praseta. Jednoga dana rešili su da pođu u svet i da nađu neko lepo mesto koje će se svideti svoj trojici. Ubrzo su pronašli jedno prelepo mesto. Ja želim da sagradim ovde sebi kućicu. Ovo mesto je prelepo, kao iz bajke. Složila su se sva tri brata, ali nikako nisu mogli da se slože oko kućice. Prvo prase je želelo da sagradi kućicu od slame, drugo je želelo kuću od drveta. Trećem prasetu se to nikako nije dopalo, jer je mislio da kuće nisu dovoljno čvrste. Ja ću da sagradim kuću od cigle. Prvo prase je sagradilo kuću od slame za jedan dan i uzelo da se igra. Drugo prase je sagradilo kuću od drveta za dva dana. Treće prase, najvrednije, gradilo je danima svoju kućicu od cigle. Sve što je beza, to je kus. Jednoga dana pojavio se strašni vuk. Došao je kod prvog praseta i pokucao na vrata. Prasence, otvaraj! Neću, jer ćeš da me pojedeš! Ali ako ne otvoriš, ja ću duvati i srušit ću ti kuću. Uplašeno prase nikako nije želelo da otvori vrata. To je vuka naljutila. On je udahnuo vazduh i duvao i srušio kućicu. Brat je brzo pobegao kod brata koji je imao kućicu od drveta, ali vuk je ubrzo i tamo stigao. Prasići, otvarajte! Nećemo! Ja ćeš da nas pojedeš. Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i srušit ću vam kuću. Uplašeni prasići nisu želeli da otvore vrata. To je vuk opet naljutila. On je udahnuo vazduh, duvao i srušio kućicu. Uplašena braća brzo su pobegla kod brata koji je imao kuću od cigle. Ne plašite se, braćo, moja kuća je čvrsta. Vreno sam radio da bih je zagradio. Vuk je i tamo ubrzo došao. Prasići, otvarajte! Nećemo, zašto ćeš da nas pojedeš? Ali ako ne otvorite, ja ću duvati i srušit ću vam kuću. Prasići nikako nisu želeli da otvore vrata. To je Vuk opet naljutila. On je udahnuo vazduh, duvao, ali nikako nije mogao da oduva kućicu od cigle. Brzo je došao na jedan lukav plan. Popeću se niz odžak, ući ću u kuću i poješću sva tri praseta. Prasići su shvatili šta Vuk želi da uradi. Odmah su upalili vatru, uzeli su lonac sa vrelom vodom i stavili ga na vatru. Vuk, kada se spuštao, upao je pravo u lonac sa vrelom vodom, opekao se i učući je pobegao iz kuće i više se nikada nije vratio. A prasići su živeli srećno do kraja života u kućici od cigle. Dva brata su shvatila da se radi trud uvek isplate na kraju. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplata.